Koliko ljudima znače male stvari poput ulepšavanja, šišanja, friziranja, brijanja, uverili smo se danas. Ispred nekih od frizerskih salona koji su ponovo počeli da rade, mušterije su danas čekale u redu. Naravno, i vlasnicima salona mnogo znači to što ponovo rade. Jeste, ima i dame i muškarci, podjednako gužva je, znači svi pitaju, zakazuju, termini su puni, znači cijela nedelja je punjeno sve. Tako da su svi jedva čekali da se srede. Prvi radni dan krenuli smo polako, imamo sva sredstva za zaštitu. Gužva nije toliko velika, može da se zakaže, može i ovako bez zakazivanja. I tako, za sad ide polako. Preduzimaju se sve preporučene mere, dezinfikuju sredstva za rad i prostorije, radi uz zaštitnu opremu. Mi poštujemo sve mere, znači dezinfekcija je obavezna posle svake mušterije. Znači imamo na otiraču dezinfekciju kad mušterija ulazi, onda znači dezinfekciono sredstvo stoji pored vrata, svako može da se dezinfikuje. I znači nakon svake mušterije detaljno se čisti, znači sve uglavnom na zakazivanje. Salonini su radili skoro dva meseca. Država je obećala preduzetnicima pomoć kako bi prevazišli probleme zbog pauze prouzrokovane epidemijom koronavirusa. Marijana i Slobodan podneli su zahteve za pomoć Ministarstvu finansija. Da, podneo sam zahteve, očekujemo pomoć od države za tri meseca kao doprinos. Jesam, podnela sam zahtev, da. Znači, svakom će značiti, verovatno, ta pomoć koliko god bila, znači će svakom preduzetniku. Sudeći po ovome, život se polako vraća u normalu. Ako želite da se šišate ili sređujete kosu ovih dana, naša preporuka je da zbog gužvi zakažete kod svog frizera na vreme.